Mislim da je mnogi iznenadio podatak, mene konkretno, jeste da je možda prvi neki spot urađen 1894. godine, znači i pre pojavljivanja nemog filma, mada si ti nama objasnio da to ne može baš da se uzme kao video spot, ali opet interesantno. Da, u klasičnom smislu ne može, zato što mi pod video spotom obično podrazumevamo znači tu vizualizaciju u smislu reklame koju, znači, mi prvo ćemo videti tu pesmu, ove, e onda je posle kupiti, odnosno videti i čuti, pa je tek posle kupiti u toj formi. E sad, taj spot iz 1894. koji je urađen za kinetoskop, koji je snimio W.K. L. Dixon, Edisonov asistent, ne bi mogao da bude, znači, video spot u tom smislu, u smislu reklame, jer ovaj, gramofonske ploče su počele da se izrađuju tek 1904. a gramofoni su krenuli u masovnu distribuciju popularnu tek 1906. Znači, ta pesma koju si čula tamo, znači, ne možeš da je kupiš. Ovaj. U tom smislu ne bi moglo to da bude video spot. A zašto se to ne uzima za početak bioskopa? To je zato što, znači, taj kinetoskop je kao spravica s koju gledaš kroz ovaj, kao peep show, kroz ono rupu, i onda tu prolazi taj film od 14 metara, obasen lampicom, i onda ti imaš iluziju pokreta od 24 frejma u sekundi. Ne može da bude uzet kao bioskopska predstava, zato što se pod bioskopskom predstavom podrazume učešće više ljudi koje participiraju događaju, znači više njih gleda isti sadržaj. I zato se uzima onaj moment masovne histerije kada je Lumière pustio onu nemi film sa vozom koji ulazi u stanicu, pa se svi uplašili i strčali napolje, zato što se uvek gleda taj moment kao na nekoj misiji, znači mora više ljudi da participira, da bi to bio taj experience. One. A prema nekim tvojim saznanjima, to je najstariji sačuvan, da, znači, sačuvan, ali možda da. Je nešto i pre toga. Da, pošto kinetoskop je izmišljen 1891. Znači, to imamo tri godine u kojem verovatno su ljudi snimali još neke stvari. I sad, možda je bitno napomenuti zašto to nije zaživalo, znači kad je postao film usklađen sa zvukom, zato što se snimalo se na dva različita nosača, posebno slika, posebno zvuk. I onda je bio što su tome da se uskladi to, da bi izgledalo smisleno, znači da to prati, ali se to retko dešavalo, zato što nisu ljudi ovladali još tehnologijom, i onda tek kad je kasnije Lee DeForest uspeo da na isti nosač zabeleži i zvuk i film, da, onda je to došlo nekako na svoje. Da. Obično oni koji to prate uzimaju 1927. godinu, ti si rekao kao prelomni godinu za zvučni film, ali su pre toga snimani ti zvučni film. I nisu uopšte nailazili na takvo oduševljenje. Pa da, i to zbog toga što je bilo loše ozvučenje u bioskopima. I onda taj ton koji bi dolazio u sliku bi bilo neko krčanje ili i onda bi bilo ono više smešno nego više bi bilo smešno nego zanimljivo, onda su ljudi zviždali na to i tako po sistemu ono bolje ništa nego svašta, da. Bolje da ne čuš ništa nego da ti nešto krči, da. Puštao si nam jednu emisiju, koliko sam ja shvatila da je to neka emisija u kojoj je bilo reči o tim početcima zvučnog filma, pa čini mi se da je u jednom momentu neko tu rekao da kada slušamo te filmove danas na ovoj modernoj opremi, oni potpuno dobro zvuče, začuđujuće. Ali znači tada, znači ono oprema u smislu zvučnika samog koji treba da ozvuči ceo bioskop, znači nije bilo dovoljno da dobaci da sad, znači možemo to to što me pitaš koja je emisija bila, koristio sam bonus disk na DVD-u za Jazz Singera, tu ima nekih od tih rariteta koje sam puštao i konkretno taj film W.K. L. Dixon. Mi podsjećamo naše slušalce da mogu da te pitaju šta god žele. 202 razmak, ukucate tekst poruke, sve to pošaljete na 2202 www.beograd202. Mogu da me izbaci iz kuće. Šta da ti rade? Da me izbaci iz kuće, veliko brat. Da ti izbaci iz kuće, da. Još jedno pitanje koje sam htela ti postavim, mislim, ja sam slušalac svog radija, pa me zanima gde ti nabavljaš sve te spotove koje se nam puštaju i sve te filmove i sve te emisije, mislim, pretpostavljam da ti to trebalo da... Da, kupovao sam, imaš po ovim megastorovima. Znaš, u Videopolisu i dosta toga su mi slali ljudi, recimo moj drugar dok je bio u Belgiji, onda je slao. Recimo, Elvisa mi je donio iz Belgije neki, ne? Da, ona je bila baš zanimljiva. I tako, da. I skida se naravno on sa interneta i to. Da. U jednom trenutku koji ti si baš bio duhovit, neki dečko na predavanju pitao da li možemo sledeći put da gledamo ekspotove George Michael, ti si rekao da može ako kupiš ti, ako finansiraš. Da, naravno, da, zato što dosta košta, znaš, jer ostane svaki dan DVD koji sam puštao košta oko 1000 dinara, pa ti sad kad to
skrpiš, ono, mogao sam motor da kupim za te pare. Skupo je Harley Davidson sa Brigitte Bardot na njoj. E, dobro, šlagba si mi dao. Harley Davidson sa Brigitte Bardot bi želao da kupiš zbog Brigitte Bardot. Onda može i bez motora, da. Može i bez motora. Dobro, ali ona sada se bavi zaštitom životinja, da. Mislim da više ne bi mogla ništa da ti pomogu. Bolje ne bi mogla da upali motor više. Ne bi mogla da upali motor. Možda bi mogla da ga upališ teško i krenuo. Interesantno je bilo kad smo gledali te spotove Brigitte Bardot, mislim, ja prvo to nisam imala prilike nikad u životu da vidim i uglavnom mi svi niko je ne doživljava kao pevačicu, mislim, ne različno često. Ali zanimljivo je, uglavnom ljudi, takozvani obični ljudi, misle da je sve počelo danas, ono, od kad mi postojimo. Da, od Michael Jacksona da. I Madonna, da. Da, i ne samo kad su spotove u pitanju, nego uopšte kad je u pitanju život, i zanimljivo je kad vidiš Brigitte Bardot, ipak je to prilično davno, sa naše pozicije, 68. Je spot, kako je već tada žena predstavljena na videu jeste, i kako u suštini... Dan danas, kao što vidiš. Totalno isto, nema nikakve razlike i recimo ti si puštao ono jedan spot sa kišobranima, to je kao Rihanna, Under My Umbrella. Da, pa do, ti si pomenuo čak da su njene koreografije skidale šarolika lepeza umetnica, pa do Mire Škorić i Lepe Breve. Jeste, ali ako se sjećaš, on je spot što sam pustio Bonnie i Clyde, njen duet sa Ginsbergom, on je snimljen pre filma Artura Pena, Bonnie i Clyde, i Faye Dunaway je rekla da je ona svoj styling u filmu uskladila sa pojavom Brigitte Bardot u tom spotu. Znači da je to bilo izuzetno gledano tad kad je ona iz Amerike mogla da... Da, interesantno je da su i tad da očigledno preuziman model ponašanja i izgleda i da su bili idoli te žene kao što su i danas. Pa dobro, opšte tako... poznato da je Brigitte Bardot bila tad hit ono 60-ih, znači vjerojatno. Da, ali se to, hoću kažem, nije ošte promenilo. Prvih seksi buvola. Pa da, recimo, Merlinke i Marlene Dietrich svakako. Da, ali takođe su tako, da li imaš recimo podatak o tome da li su klinke, da li su mladi ljudi isto tako reagovali na te neke idole kao što danas reaguju. Svakako, da, znam. Mislim, valjda si imala mamu koja je išla u školu u to vreme. Pa prije mislim da se mom tati sviđala Brigitte Bardot, ali ne znam, mogu da ih pitam. Ono što je interesantno, ti si pominjao tu, ja sam primetila u mnogim segmentima, da su naši narodni pevači dosta preuzimali tih koreografija. Evo konkretno od Brigitte Bardot, zaista je moguće prepoznati tu... I od Kvinovaca je toliko da nije normalno. Da, od Kvinovaca strašno.